oni su promenili trenera, promenili jednog igrača, nije to ista ekipa kao što je bilo u Subotici gdje smo ih pobedili. Kao što ste rekli, još jedna utakmica za nas, kao što je već trener rekao, ovom pobedom bi se opet našli na prvom mjestu lige, to bi bilo jako lepo. Daćemo 120% da probamo da dobijemo tu utakmicu i pozvao bih navijače da dođu u što većem broju, jer znate da kad je hala kej puna da dajemo 120% i da igramo onaj šesti igrač publika. Obećavate, ja mislim da to i nije potrebno, prvi ste počeli da radite već trećeg, kaže trener, radi se dobro, na neke stvari ponekad ne može da se utiče. Tako, jako smo dobro trenirali, kao što je već trener rekao, spremni smo, mi koji ćemo da igramo smo spremni, vidjet ćemo još kakva je situacija, kao što je trener rekao, ko izađe na teren daće 100% i nadamo se najbolje